tek što jutro zorom poče vedro i dan razvi svoje belo jedro, al već veče evo pali svice, celom svetu sklapa trepavice. Vuk ti reče dobro veče, Vuk ti reče dobro veče. Što mi je dosadno, samo zevam i dremam i ponekad za promenu mahnem repom, evo ovako. Ponekad i ričem, ali to sve u svemu ne vodi ničem. Morao bi da promenim život, da radim nešto prijatno i korisno. Samo šta? Setio sam se, jutarnja fiskultura je zdrava i korisna. To! Samo ko da ustaje tako rano. Vuče, na osnozi. Od sutra ćeš ti raditi jutarnju fiskulturu umjesto mene. Razume? To sam rešio. Ma ništa nisam rešio. Smislit ću nešto lepše. Aha, mogu da skupljam šumske marke. Divota! Samo ko da skupi toliko strpljenja. Medo! Kaži, šta te muči? Ti bi mogao da skupljaš šumske marke umjesto mene. Pa ja već skupljam šumske marke. Utoliko bolje. Dobro je što sam izbegao marke, ali čime da se bavim? Mogo bi da mirišem cveće. Samo ko stalno da se saginje. Lio, ovamo. Izvoli, dragi lave. Znam, neće ti biti teško da umjesto mene redovno mirišeš cveće. Neće. Otarasio sam se cveća. To je u redu, ali čime ja da se zanimam? Znam, mogo bih u planinu da pešačim i dišem čist vazduh. To je baš sjajno. Samo mnogo naporno, brate. Da su planine ravne, pa ajde de. Ali planine su nekako okrenute stalno uz brdo. 100 miših repova, zeko! Šta mogu da učinim za vas? Pa eto, mogo bi malo da trkneš u planinu umjesto mene, da pešačiš i nadišeš se čistog vazduha. Hvala što ste me se setili. Ovo ništa ne valja. Plan mi je divan, samo nikako ne uspeva. Šta da radim? Jedino da se uhvatim za uši i da igram. Evo ovako. I to je dosadno. Što sam besan. Dođe mi da ričem da se sva šuma trese ili da propustim neko kroz šape. Imam ja ideju. Tako mali, pa već imaš ideju. Kaži. Budite dobri prema meni. Mazite me. Aha, da probam. Jao, što je lepo. Osjećam se tako... Dobar. Da. Mogo bi da te poljubim za ovu veliku uslugu. Pa, poljubite. Slobodno. Ura! Kad god ne znam šta ću od sebe, mazit ću miševe. Laku noć. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Laku noć.